Ćao, ja sam Miloš, ovo je Adina online škola jedrenja koja je deo CSAIL projekta. Cilj ovog serijala je da kreiramo bukvar koji će početnicima dati sigurnu i bezbednu polaznu tačku, a iskusnim jedriličarima literaturu koju se često mogu vraćati. Pa da počnemo. Tema ove lekcije je opremanje jedrilice. Pa da počnemo sa opremanjem. Krenut ćemo od delova koji se nalaze ispod vode. U pitanju je kobilica. Ona nam daje stabilnost, ali i pravac pri jedrenju. Na jedrilici Beneteau First 18 spuštanje kobilice ide na sledeći način. Neophodno je da oslobodimo sigurnosni štift, znači malo poguramo ovu ručicu i oslobodimo štift. Sada treba da spustimo kobilicu skroz do kraja, odnosno dok se ovaj ovde kanap koji vuče kobilicu na gore ne olabavi. To je nekih 20 krugova. Evo, primetili smo da je kanap labav i sada možemo da ga nategnemo do momenta, evo, kada on počinje da se zateže. Od ovog trenutka, prema specifikaciji proizvođača, treba da namotamo 3 puna kruga kako bi kobilica završila u idealnom položaju za jedrenje. Dakle, idemo 3 kruga gore. 1, 2, 3. U ovom položaju ručice vraćam štift na mesto za zaustavljanje. I sada nam je kobilica baš u tom položaju u kom treba da bude da bi jedrilica imala najbolje performanse. Nakon što smo spustili kobilicu, na redu su kormila. Pomoću kormila upravljamo jedrilicom. Dakle, na redu su kormila. List stavljamo pažljivo u njegov slot. Pazimo da ga ne udarimo nigde zato što su jako krhka i guramo ga skroz do kraja. Isto radimo i na suprotnoj strani. Dakle, vadimo iz torbe. I pažljivo guramo list kormila do kraja. Kako bismo lakše upravljali jedrilicom dok smo na balansu, montirat ćemo i produžetak rudera. Dakle, gumeni deo stavljamo u ovu plastikicu i osiguravamo produžetak. Sada prelazimo na naš glavni pogon, a to su jedra. Glavno jedro na ovoj jedrilici najčešće držimo u kabini kako bi ga sakrili od sunca i prilikom podizanja, dakle, prvo vadimo glavno jedro iz kabine. Nije loše da odmah i odrolamo jedro kako bi došli do gornjeg roglja, odnosno gornjeg ćoška jedra, gde ćemo prikačiti podigač jedra. Na jedrilici lociramo podigač glavnog jedra. To je vrlo jednostavno. Dakle, jedini kanap koji ide od vrha jarbola na dole. U ovom slučaju podigač glavnog jedra nama služi i dok ne jedrimo da nam drži bum u horizontalnom položaju. U pitanju je crveni kanap koji ćemo sada otkačiti od buma i zakačiti za vrh glavnog jedra. Na jedrilici First 18 imamo prenos 2:1 na podigaču glavnog jedra, tako da i u pojačem vetru i kada je veće trenje, to jedro prilično lako dižemo, ali s tim u vezi pre podizanja glavnog jedra proverimo da li je podigač upleten. Sada smo ga lepo raspleli i ovim škopcem
ćemo fiksirati podigač glavnog za gornje rogalje. Lepo ovo stegnemo, pošto je ovaj škopac jedina veza sa našim glavnim jedrom i garancija da će ostati gore. Dakle, evo, povlačenjem podigača glavnog jedra kroz ovaj štoper podižemo jedro gore, ali da bi jedro bilo fiksirano za jarbol, stavljamo ga u ovaj žleb. Jednom kada smo stavili jedro u žleb, možemo lagano da ga podižemo na gore. Dakle, sada kada smo jedro podigli na vrh jarbola, preostalo je da učvrstimo druga dva roglja jedra. Jedan rogalj ćemo učvrstiti na donji deo jarbola, a drugi rogalj ćemo učvrstiti na kraj buma. Na taj način ostvarit ćemo apsolutnu kontrolu nad oblikom i snagom tog jedra, što nam je veoma bitno. Dakle, pomoću ove čičak trake fiksirat ćemo donji rogalj jedra za jarbol. Dakle, provlačimo kroz rogalj i okrećemo par krugova oko jarbola. To je sad jedna prilično jaka veza. Ostalo je da zadnji deo jedra fiksiramo na bum. To ćemo uraditi ponovo pomoću čičak trake. Dakle, dovest ćemo jedro do kraja buma, skinut ćemo čičak i evo, sad ćemo ga, znači, provlačenjem oko roglja jedra i nekoliko krugova oko buma napraviti lepu čvrstu vezu. To je to. Na ovaj način učvrstili smo jedro na sve tri tačke, znači gore, nazad i napred, ali da bismo uspostavili kontrolu nad oblikom ovog jedra, ostalo je da rešimo još par detalja. Prvi sistem koji ćemo upotrebiti jeste outhole. Znači, pomoću outhole-a kontrolišemo horizontalnu tenziju jedra, odnosno veličinu trbuha. Što je veći trbuh, to je veća snaga, ali ne treba nam uvek previše snage. Zato imamo sistem koji se zove outhole, koji zateže jedro po donjoj horizontali. Kada zategnem jedro na njegovom stoperu, profil jedra se stanjuje. Kada ga popustim, profil jedra se povećava. Još jedan sistem na ovoj jedrilici jeste Cunningham. Pomoću tog sistema kontrolišemo tenziju jedra po vertikali i definišemo na taj način oblik tog jedra. Dakle, ova dva koloturnika provlačimo kroz gornji rogalj i zatim ovaj kanap provlačimo kroz te koloturnike kako bismo iskoristili prenos. I na kraju završavamo u štoperu. Pomoću ovog kanapa tenziju možemo povećati ili smanjiti. Treći sistem koji ćemo koristiti na ovoj jedrilici jeste vang. Vang je ovaj dijagonalni sistem koji ne dozvoljava bumu da se izdiže prilikom udara vetra ili prilikom popuštanja škote. Dakle, ako stegnemo vang, bum će ostati u horizontalnom položaju. Dakle, sada kada smo pripremili glavno jedro za plovidbu, ostalo je samo da vidimo kako i prednje jedro, odnosno flok, funkcioniše.
Izuzetno je jednostavno, na Beneteau First 18 jedrilicama imamo roll flock koji nam omogućava da bukvalno za nekoliko sekundi osposobimo to jedro za plovidbu. To se radi vrlo jednostavno, dakle kada želimo da odrolamo jedro, treba da pustimo roll kanap, a da zategnemo zavetrinsku škotu jedra i naše jedro je spremno za plovidbu. Kao i sve u jedrenju, i opremanje jedrilice se vežba. Tako da u početku će vam trebati možda i malo više vremena da opremite jedrilicu ili će vam se podvući neka greška, ali ne žurite. Hvala vam na pažnji, nadam se da vam je ovaj tutorial bio od koristi i želimo vam dobar vetar.